nekada davno, baš davno, pre dosta godina, u jednoj šumi, u prvoj šumi, živjeli su prve životinje. I sad, bio je tu jedan prvi vuk. Vuk se zvao Mita. Vuk Mita. I Vuk Mita je mnogo voleo da jede razne stvari, pogotovo slatkiše. Voleo da ide da jede čokolade i tako to. Stalno je trošio džeparac na to. I jedno jutro se probudio i osjetio jaku zbobulju. Ovako je bio natečen sav. I šta će da radi, jadan Mukica nije znao. Odlučio da ide kod svoje dobre prijateljice Lisice. I otišao kod Lisice i tako žali se njoj. Ona njega pita šta ćeš da piješ, hoćeš sok od naranđa. On kaže neću, nemoj što me boli me baš mnogo. Hoćeš ovo, hoćeš ono. Pita ga hoćeš li možda čokoladno mlijeko i da mu čokoladno mlijeko i kako on uzeo da pije. On jedan još ga više zaboli, još više otekne i ne zna šta će da radi. I čuje od Lisice, kaže ima tamo jedan doktor jako dobar, zove se doktor Šangarepa. I on tako voli da, on uspeva da tako leči nas svuda po šumi, možda bi bilo dobro da ti odeš kod njega da to vidiš. I sad on kaže, može, samo gde ta ordinacija? I kaže njemu, doktor Šangarepa, tamo na kraju šume. I sad Vuk se stao i on kaže, ja ne mogu, to je baš daleko, mene baš boli ovo, kako ću da odem do tamo? I ništa, pokupi neke stvari, stavi ranac na leđe i krene polako kroz šumu. I tako dođe pred tu ordinaciju, ono već je pala noć. Kuca, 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 ništa, doktor ne odgovara. Ja hoću samo da mi pomognete, ne mogu više ništa da jedem slatko. Mnogo volim slatko. I ništa, doktor i dalje ne otvara i opet kuca, kuca, kuca i ništa. Izađe doktor kroz prozor i dere se na njega. A doktor je Šangarepa, zove se Boban, a on je zec. Ovako ima jedne velike bele uši, padaju mu preko oči, tako ništa dobro baš i ne vidi. I sad tako izlazi kroz prozor i kaže, ne radim, dođi sutra. I ovaj kaže, ja odeću sad opet nazad da ide. Mi ništa, krene on nazad da ide. I krene, ide kroz šumu i sad tako kako ide, on jedan jauče. I ništa, šta će da radi, vide ga i veverica i kornjača i tako sve životinje. I dogovore se, dođu kod njega kući i da mu pomogne oko zuba, da mu izvade zub. I sad, on je došao kući, jedan legao je, dolaze svi sad kao iznenađenje, ono. I posedali su ovako oko njega i dođe Lija na jednu ideju da mu izvadi zub. Zaveže mu končić oko zuba. Končić završi na vratima i sad ovako, kaže njemu Lija, slušaj, kada budem zalupila vratima, ja ću da brojim 10, 9, 8, 7 i tako, i kad zalupim vratima, tebi će da ispadne zubi, više nećeš imati problema. I ovaj kaže, dobro, ajmo. I sad ovako, 10, 9, 8, 7 i Lija zatvori vrata i zub izleti i Vuk se oglasi prvi put. I od tog dana, kako je našem Vuku bio izvađen zub, svi se Vukovi tako oglašavaju. Kako se Vuk oglašava? To se tako počeo da oglašava kako su mi prvi zub izvadili.